I ovog četvrtka nastavljamo sa praksom da u našoj informativnoj emisiji predstavljamo novi broj lista Zrenjanin. Šta nas to čeka u, kažu, najčitanijem nedeljniku na teritoriji Srednjeg Banata, reći će nam zamenik glavnog i odgovornog urednika lista Zrenjanin, Aleksandar Bjelogrlić. Dobar dan i dobrodošli u dan. Dobar dan, Aleksandra. Hvala na prilici da predstavimo sadržaj novog broja lista Zrenjanin. Htio bih da pozdravim i gledaoce televizije Santos, nadam se da su to istovremeno i naši čitaoci. Mi naravno jesmo na istom poslu, ali se nadopunjujemo i nismo konkurencija jednim drugima. Dakle, imamo nekoliko tema kojima se bavimo u ovom broju u skladu sa novom uređivačkom politikom koja ide ka tome da se ne zadovoljavamo pukim izveštavanjem, nego da problematizujemo neke teme. Tema nedelje u politici svakako je bila prelazak dvojice mladih funkcionera demokratske stranke, opozicione demokratske stranke u vladajuću Srpsku naprednu stranku, to su Srđan Barac i Marko Miškeljin, dva mlada funkcionera prelaze u vladajuću stranku. Time se pozabavio i glavni urednik Dalibor Bubnjević u kolumni, a imamo izveštaj sa konferencije za štampu na kojoj je to saopšteno. Mi smo postavili pitanje koje je za razmišljanje u kolikoj meri je to dobro za naše društvo, u kolikoj meri i dokle može da seže propadanje naše opozicije, jer po nama možda je ta situacija da su svi na vlasti dobra u nekoj utopijskoj viziji, ali za savremeno društvo sigurno je konstruktivna jaka opozicija važna. Otvaranje prvog šoping centra Aviva u gradu Zrenjaninu svakako je obeležilo prošlu nedelju. Da li se list bavio i tom temom? Jeste, imamo jedan opširan izveštaj iz pera naše mlade saradnice Nataše Zlatanov. Zabeležili smo taj trenutak otvaranja Aviv parka, izjavu Iftaha Alonija koji je tako lepo govorio o tome da realnost obuhvata i imaginaciju, da je njihova zamisao na kraju krajeva realizovana u rekordnom roku od februara ove godine do danas, da je uloženo 30 miliona evra. Bio je tu i izraelski ambasador Jozef Levi, koji je isto tako istakao značaj tog srpsko-jevrijskog prijateljstva ovom prilikom i rekao da veruje u ovu investiciju, ali i ovu državu i u našu ekonomsku budućnost. Pitamo se, možda je to ponekad stranci više veruju u to od nas samih. Za sve oni koji prate kulturna dešavanja, tu su i stranice namenjene toj, da kažem, čitalačkoj publici. Da, ove nedelje smo imali dva zaista značajna događaja koja su okupila veliki broj ljudi. U kulturnom centru je gostovao akademik Vladeta Jerutić, o tome je pisala naša saradnica Iva Božić. Istovremeno, u isto vreme, istog dana, u 7 časova u velikoj sali gradske kuće održana je promocija knjige Olivere Skoko, tako da ćemo i tome posvetiti značajnu pažnju. Akcija za izbor ličnosti godine je nešto što svakako obeležava list Zrenjanin krajem godine. Dakle, ušli smo u 11. mesec pripreme za ovaj događaj u Veliku Sutoku. Da, najavili smo sada u ovom broju da je to posljednja prilika za ljude, da naše čitaoce da nominuju ličnosti. Od sljedećeg broja ćemo formirati listu predloga upravo na osnovu te liste čitaoca. Još jednom da pozovemo sve one koji nisu, dakle od večeras mogu da kupe novi broj lista Zrenjanin koji je na svim kioscima.